Oni su otkrili da naše oči emituju fotone kao i vrhovi naših prstiju. To se zovu biofotoni. Postoje teme koje ne smetno se pričaju na nacionalnim televizijama, to znate, ja i dan danas imam Sam Happy, a praktično samo na pojedinim televizijama mogu da nastupam. Nacionalna televizija je već dugo zatvorena za mene, prva je zatvorena, na Pink ne bi nije išao, pa tamo da me mole. 400 dana nije jeo u prisustvu naučnika NASA. Samo je gledao u sunce i hodao bos. Mi znamo da postoje bakterije koje se hrane direktno elektronima. Čak neke od njih žive kod nas u crevima. Imamo preko 20 vrsta bakterija koje ništa ne jedu, nego jedu elektrone. To je osnova homeopatije, to je osnova informacione medicine, to je osnova talasne medicine. I kad je Garajajev radio, žao mi je što je drugi deo života proveo u Kanadi, pa malo znamo šta je tamo radio, pošto je radio u privatnoj laboratoriji, ali tako, pre nego što se vratio u Rusiju, vrlo malo znamo šta je tamo radio, jer to je, naravno, znate, po njihovim zakonima, intelektualno vlasništvo laboratorija u kojoj je radio. Ali dok je radio u Rusiji, njegovi radovi su pokazivali upravo to. On je pokazao da možete rečju da programirate našu DNK, rečju, talasima, reč je talasa, tako. Pa su pokazali da kad izlože DNK laserskim zracima određene frekvencije, stvara se takozvana fantomska DNK, znači potpuno identična informaciona kopija našoj DNK koja je nezavisna, nastavlja da živi nezavisno od nje kad uništite originalnu DNK. A to znači da ste večni. Moje kolege se zgranjavaju zato što slabo znaju fiziku i kad im počneš da pričaš o toj elektrodinamičkoj teoriji, oni ti gledaju belo, pa kako je to moguće, kaže, ne radiš EKG? Pa radi. Pa šta je to? Električni potencijal srca. Jel radite merenje potencijala nerava kad dijagnostikujete, ne znam, neke nerve bolesti? Pa da. Pa šta je to? Električna aktivnost. Jel radite elektroencefalogram, EEG? Pa da. Pa šta je to? Električna aktivnost mozga. Mi smo baterija. Da bi bili dugovečni i zdravi, baterija mora da bude zdrava. Kao na mobilnom telefonu. Treba da budemo puni energije. Jer mi smo kao baterija koja se tokom vremena prazni. Tesla nije mnogo znao o mehanizmima kako se to događa, ali je intuitivno, naravno, kao intuitivni genije koji je bio povezan, očigledno sa nekim višim sferama odakle je dobio te ideje, bio toliko čist um da je mogao da se poveže, ne može svako da ode u tu akašu, ne može svako da ode gore, on je zlo služi da nas iskušava da vidimo kakvi smo mi. Znači, kad dođu zla vremena, opet naš narod kaže ne pada sneg da pokrije breg, nego da svaka životinja pokaže svoj trag. Loša vremena služe da se vidi od kakvog smo materijala i ko je ko. A onda sam pre 2-3 meseca pronašao jedan rad, dva puta sam čitao da ne bi lupetao, mislim da me ovaj optuže kako lupetam, o tome kako je melanin materija koja čini međuzvezdani prostor. Pazite, naš pigment se nalazi u svemiru i čini deo međuzvezdanog prostora. Kakva može biti funkcija tog melanina, a otkud on kod nas? Kako je on došao iz međuzvezdanog prostora u naš organizam? Kad sam pisao na moju knjigu Između dva sveta, njen light motiv je Teslin citat koji kaže kad želite da opišete svemir, govorite o energiji, vibraciji i frekvenciji. I vidjet ćete, sve ovo o čemu mi pričamo je vibracija, frekvenca i energija suštinska. Ja sam već prošli put jednom pričao o tome kako mi dobijamo energiju sa sunca, kako se fotoni fotosintezom pretvaraju u elektrone, kako posle toga mi te elektrone koristimo i tako dalje i tako dalje. Ne bih sad se vraćao na to, to ima na YouTube-u ko želi, ali bih htio nešto drugo sad da vam opišem. Ovo što je Milka rekla, treba da budemo zdravi, se može prevesti u jednu potpuno idiotsku rečenicu, treba da budemo puni energije. Jer mi smo kao baterija koja se tokom vremena prazni. Tesla nije mnogo znao o mehanizmima kako se to događa, ali je intuitivno, naravno, kao intuitivni genije koji je bio povezan, očigledno sa nekim višim sferama, odakle je dobio te ideje, bio toliko čist um da je mogao da se poveže, ne može svako da ode u tu akašu, ne može svako da ode gore, on je imao mogućnost da dođe i on je otprilike to pretpostavljao. U medicini to što čime se on bavio je nekako došlo još 1935. i neverovatno je da posle 100 godina medicina nije daleko odmakla od te 1935. godine, kad jedan američki
biolog postavio takozvanu elektrodinamičku teoriju života, tako se zove, on se zvao Bar, i on je pretpostavio u stvari to da smo mi skup elektrona, u stvari da smo mi praktično, kao što ime kaže, elektrodinamički organizam. Tek posle 30-40 godina mi smo otkrili u stvari praktično da naše ćelije se ponašaju kao baterije i stvaraju određeni naboj na svojoj površini. Mi danas znamo dosta o tome, ne znamo skoro ništa u stvari u suštini, ali bar znamo osnovne neke mehanizme. Znamo da postoje neki kanali na ćelijskoj membrani koji transportuju, najvažnija ta natrijum-kalijumska pumpa koja izbacuje 3 natrijuma, ubacuje 2 kalijuma, i spoljna strana membrane elektrisana ćelijske pozitivno, unutrašnje negativno, i to stvara potencijal koji je za razne ćelije od 70 do 100 milivolti. To vama ne izgleda mnogo, ali mi stvorimo nekde oko 100 vati energije u toku dana. Znači, otprilike 4 LED svetiljke, one od 23 vata, možete da upalite samo svojom energijom. I u stvari energija svuda. Ovi koji su radoznali, sećaju se kako možda napravite bateriju od krompira, znate to. Ubodeš jednu elektrodu u krompir, drugu u zemlju i on ima energije svuda. Znači, to je mnogo interesantna priča o tome da se mi nalazimo u sred energetske krize, a mi smo okruženi energijom besplatno. Na svakom koraku ima toliko da stvari problem viška energije, ne manjka. Naravno, tokom vremena ti mehanizmi se troše i na elektrisanje pada i to se zove starenje. I mi znamo da je to tačno. Kako znamo da je to tačno? Najveći deo te energije se stvara u mitohondrijama. Ako rasturite te stare mitohondrije, to su radili kod miševa ultrazvukom ili nekim hemijskim sredstvima, miševi se podmlade. Po crnim dlaka, neki čak počnu da igure mišice, znači od onih sedih starih miševa. Znači, mi znamo da je to moguće. Na pitanje zašto to ne radimo, odgovor je krajnje jednostavan. Sad, valjda, posle ovoga COVID-a, svi su shvatili da oni ne žele da mi živimo dugo i zdravo, nego da žele da živimo kratko i da budemo stalno bolesni, da bi nas stalno lečili lekovima. Znači, ne onako kako treba mi da se lečimo. I ja sam hteo nešto drugo da pričam, ali me Milka asocijirala sa ovom energijom. Kad izračunate ukupnu količinu energije koja se stvori u mitohondrijama, vama fali 30%. 30% nema. Znači, koliko god da pojedete hrane, jednostavno 30% energije vam fali. I ovo čovjek se pita odakle dolazi ta energija. I 2015. godine su jedna grupa meksičkih, to im je glavni problem meksički, kad kažeš meksički naučnici, to kad bi rekao albanski, otprilike, jel tako? Sve dolazi iz Amerike, sve pametno dolazi iz Amerike, ne može nikad s druge strane dođe. Jel tako, doduše najluđe dolazi iz Amerike. Oni su proučavali su pacijente koji imaju oštećenje vida. I pronašli su da mrežnjača naša, znači onaj deo oka koji prima u stvari fotone i gde se generišu impulsi koji će kasnije dati sliku u našem mozgu, ovo što vi vidite, nema uopšte mitohondrije. Postavilo se pitanje kako oni dobijaju energiju. I pronašli su jedan mehanizam koji je fascinantan i neverovatan i zove se ljudska fotosinteza. Oni su pronašli da melanin, znači pigment koji mi imamo u koži, ali ga imamo na drugim mestima, u kosi, a tako dalje, u kontaktu sa sunčanom svetlošću stvara 4 elektrona, 2 molekula vodonika i 2 molekula kiseonika. I to se zove ljudska fotosinteza. Ja to kad sam prvi put pričao, pola mojih kolega se zgranulo, reklo, Bože, šta lupetaš i tako dalje, pokažeš im referencu, oni se zgranu. U čemu je poenta priče? Znate kako starite da tamnite, tamni koža, pojavljaju se sve više i više mladeža, tako. A što? Ako imate bolest koja se zove Addisonova bolest, to je insuficijencija nadbubrega, pa ti pacijenti imaju malo energije, bezvoljni su, oni su tamni. Zašto? Zato što stvaraju energiju iz kože. Organizam pokušava to da dopuni energijom iz kože. I mi smo učili na fakultetu da je melanin pigment. Pigment, znači običan jedan pigment koji štiti kožu ultravioletnog zračenja. Tako, to ste i vjerojatno 100 puta pročitali u novinama. Dosta je teško bilo objasniti, pa kad medicina nešto ne može da objasni, ona to ignoriše, zato što to je najjednostavniji način. Bilo je mnogo teško objasniti zašto melanina najviše ima u mozgu čovjeka. Mozak je praktično sav ili siv ili crn, ima čak neki delovi, taj takozvani corpus striatum koji izgleda kao zebra, koji je pun melanina. Od čega štiti melanin mozak? Od sunca? Mislim, je li tako? Znači, dosta teško pretpostaviti.
I onda su ljudi pronašli nešto još fascinantnije, a to da melanin prima elektromagnetno zračenje. I da kad ste izloženi elektromagnetnom zračenju, on takođe stvara energiju, ali služi kao sredstvo komunikacije. A onda sam pre 2-3 mjeseca pronašao jedan rad, dva puta sam čitao da ne bi lupetao, mislim da me ovaj optuže kako lupetam, o tome kako je melanin materija koja čini međuzvezdani prostor. Pazite, naš pigment se nalazi u svemiru i čini deo međuzvezdanog prostora. Kakva može biti funkcija tog melanina, a otkud on kod nas? Kako je on došao iz međuzvezdanog prostora u naš organizam? Naravno, nemam pojma, mislim, ova zvanična nauka se nikad neće time ni baviti, pa neće ni pronaći ali to izgleda da praktično se vraćamo na onu Teslinu priču o svetlucavom univerzumu, o svemiru koji je praktično svetlucav, sastavljen od svetlosti. Svetlost su fotoni, je li tako? Znači, ta energija koja sve prožima i gde smo mi svi u stvari povezani preko tog melanina, koji reaguje na milion stvari. Slično kao što ona naša pinealna žlezda, epifiza, reaguje na elektromagnetno zračenje, reaguje na ultrazvuk. Isto tako i melanin reaguje na ultrazvuk. Onda kad pročitate dalje, vidite, postoje baterije, izuzetno dobre baterije koje stvaraju energiju kad su izložene zvuku. Pa što ne koristimo te baterije, pobogu? Znači, evo vi sad aplaudirate, baterija se puni za mobilni. To bi bilo dobro za miting. Prema tome, ta energija koju mi stvaramo, sunčanje, a oni nas teraju da se mažemo sredstvima za zaštitu od sunca. Zašto? Zato što je sunce opasno po nas. A tako, dobit ćete rak kože. Da li je rak kože u porastu? Nije. Gde se najčešće javlja rak kože? Na leđima i na zadnjici s oproštenjem. Pa to su baš delovi koji se stalno sunčaju, ili tako mislim? To je cele godine izloženo, mislim. Kako nije na licu, kako nije na podlakticama, na delovima koji su izloženi suncu, nego je baš na tim delovima? Hemija. Ovi preparate zaštite od sunca sadrže titanijum dioksid, to je karcinogen. Prema tome, ako postoji porast učestalosti karcinoma kože, to je zbog upotrebe takozvani sunscreen, kako kažu Amerikanci. Al' tako? Znači, em vas sprečavaju da dobijete energiju, em vas štite da ne dobijete slučajno vitamin D u koži, nego će da pijete vitamin D. Vitamin D je jedna vrlo zdrava materija koja se dobija iz dlake ovaca. Znači, uzme se dlaka ovaca, pa se ispira, dobije se lanolin, lanolin se izlaže ultravioletnom svetlu i tako dobijete vitamin D, ovaj što piju ovi tokom zime, tako da bolje kupite neku ovcu, znaš. Pa kuvajte dlake, mislim. Zašto bi se štitili od sunca, pobogu? Kaže Jovan Jovanović Zmaj, po kome se zove, ne bio dečiji pesnik i bio je pedijatar, je li tako? I moja ordinacija se zove po Zmaju, kaže, ko se sunca krije, bolje da ga nije. Kako smo mi zaboravili tu našu intuiciju, to naše drevno znanje, tu veliku mudrost naših predaka koji su bili genijalni? Kako smo to postali narod ovaca koji ide za tim nekim čuvenim naučnicima? Priznajem, COVID je imao jedan neželjeni efekt po ove koji su to organizovali, a to je da je jedna gomila ljudi počela da razmišlja i videla da nešto nije u redu, ali tako sa svim mojim. Prema tome, mi možemo da stvaramo energiju sunčanjem, možemo i na druge načine, mnogo jednostavnije načine, možda hodate bosi, to je ono takozvano uzemljenje. Ja vam preporučujem da sad kad je leto gledate u sunce, kad zalazi 45 sekundi, to je fantastično. To je ono sun gazing, što oni zove Amerikanci, oni za sve imaju neki izraz. I mi znamo da je to tačno. NASA je proučavala jednog Indusa koji je živao skoro 90 godina i jeo je samo jedan jogurt dnevno i pio vodu. Oni su ga nazvali HRM jer on se zvao Hiram, pa sad ona druga dva imena indijska, to valjda može samo Indijci izgovore, znate, ono Ramdan, recimo. 400 dana nije jeo u prisustvu ovog naučnika NASA. Samo je gledao u sunce i hodao bos. Šta nam kažu? Nemoj da hodate bos. Nekako imam utisak, to je meni
ja sam kroz medicinu došao do tih teorija zavere, jer mi se učinilo da skoro sve što nas uče je pogrešno. Mislim, ili u najmanju ruku nije korisno. Prema tome, ono što je za nas najvažnije za zdravlje jeste da imate energiju. Energiju možete dobiti ishranom, kvalitetnom ishranom, znači puno povrća, ali tako, kao što se Tesla znači, hranio, ali tako, on je vrlo malo jeo. Postoji priča da je imao aparat kojim je direktno sedio u elektrone ovaj, davao, jer, elektroni, jer na kraju metabolizma našeg, kad se sve razgradi, vi dobijate elektrone, vodu i ugljen dioksid. I ti elektroni nas pokreću. I recimo, ja sam pričao često to kod lečenja malignih bolesti, recimo. Vi imate problem, a to je opet najnovije otkriće iz 1942. godine, 1942. Otto von Warburg je dokazao da kad se ošteti jedan enzim u mitohondrijama, ne stvara se dovoljno energije, to su takozvani normoelektrični karcinomi, ili ne može da se transportuje tamo gde treba, pa je onda mitohondrija pod velikim naponom, to se zovu hiperelektrični karcinomi. Znači, mi to sve znamo. Šta je na elektrisanje? To je elektromagnetno polje. Elektromagnetno polje ima svoju frekvencu, ali tako? Kad ima frekvencu, vi gledate, možda izmerite tu frekvencu, to je vrlo lako, mislim, izuzetno lako, mislim, postoji elektromagnetometar, recimo, na primjer, za mozak, gde možete da izmerite magnetnu aktivnost mozga. I sad se postavlja pitanje, ako neko ima epilepsiju, ako ima maligni tumor mozga, zašto ne ispravimo tu frekvenciju, jer znamo da maligne ćelije, to sam 100 puta pričao, imaju 10 do 20 milivolta, znači imaju 4 do 5 puta niži potencijal na membranama nego zdrave ćelije, zašto to ne iskoristimo, zašto kod matorih ne dodamo malo gasa, što bi rekli, da dodamo malo energije, to može. To je strašno lako, vrlo jednostavno. Postoje i, ako hoćete, i hemijska sredstva, ima taj nikotidam i monoklotid, koji je osnovni gradivni element života, koji daje energiju. Rađeni su eksperimenti u Japanu i Americi, završeni 2018. godine, produžava krajeve telomera, produžava život kod pacova, produžava život kod ljudi, mnogo su zdraviji i ništa. I uvek je ništa. Znači, nikad nema nikakve primene toga. Milka je pričala o Teslinim aparatima, ali tako? Znači, mi znamo da postoje Teslini aparati, ali tako, ti pulsna elektromagnetna terapija. Da li se koriste? Ne koriste se. Zašto se ne koriste? Najbolji odgovor je dao jedan profesor iz Henri iz Strasbura koji je rekao kad jednom napravite taj aparat, on samo troši malo struje. Prema tome, lečenje je praktično džabe. A ako i struja džabe, onda šta ostaje? Ostaje besplatno lečenje. Prema tome, sećate se oni koji su pratili kako je Tesla lečio Mark Twaina, ovaj, kako je ono vibracijalno svojom mašinom stavio ih na onu platformu koja je vibrirala, mislim, oni su svi, cela njegova laboratorija se dala. To je 1884. godina. Da li, koliko smo napredovali, sad je 2023. godina, koliki smo napredak napravili u zadnjih 150 godina od tih Teslinih otkrića? Išli smo unazad. Ne unapred, nego unazad. I sve što pogledate, Teslino otkriće u medicini, bežični prenos, a tako energije. Zamislite, Teslin bežični prenos energije koji je bio njegova obsesija. Zamislite avione koji ne nose gorivo, nego jedan toren na zemlji koji emituje energiju, a avion može, mora da ima samo motor, na primjer, i onda on može doleti koliko ti duša hoće, može doleti oko celog sveta bez letanja. Zamislite samo tu jednu nebulozu, mislim, kako ovi kažu. Samo to je jedna jedina stvar. Naravno, propadaju naftne kompanije, propadaju gasne kompanije, propada industrija, sve propada. Ali to i treba da, kako bi rekao ovaj, kada onaj kaže, Brzi Gonzalez kaže, ono, Patka Dačo kaže, mi će crknemo od gladi, on kaže, i treba pacovi da crknu. To je osnovna ideja novog svetskog poretka, smanjiti broj ljudi. Prema tome, od nas se kriju sve te metode lečenja, ja nisam baš optimista, u tom pogledu neke bliske budućnosti, za promene u bliskoj budućnosti mora da se dese tektonske poremećaje u geostrategiji, u geopolitici. Zapad mora da propadne, zato što je zasnovano potpuno pogrešnim idejama. A da se vratim na Galijajeva, ja sam
kao doktor svašta, koji je svašta radio u medicini, mislim, takva mi je bila i karijera, pošto nisam imao vezu, ja sam radio malo ovde, pola godine, godin dana tamo, dve godine onamo, mislim, na ugovor, o delu, ovam te, onam te, kako se promeni, direktor mene izbace s posla, nisam bio čak i član Saveza komunista, možda zamislite, sad sam zato član gde treba. A nećemo kažem gde je to. I onda sam imao prilike da vidim različite grane medicine, da upoznam različite ljude i da vidim otprilike, i to je meni jako mnogo koristilo. Recimo, na primjer, ja sam radio u laboratoriji za mozak jako dugo vremena, mislim, tu sam najviše vremena proveo, ali kod pokojnog profesora Rakića i profesora Mršulja, ali mi je jako mnogo koristilo, isto tako kod profesora Belesina sam radio na mozgu, to nije baš mozak, to je jedna ganglija, kod pijavice, hirudomedicinalis. On ima najveći taj da neuron, pa je lako meriti te potencijale. Moguće da iz tog razloga meni to tako deluje vrlo prosto. Moje kolege se zgranjavaju zato što slabo znaju fiziku i kad im počneš da pričaš o toj elektrodinamičkoj teoriji, oni ti gledaju belo, pa kako je to moguće, kaže, ne radiš EKG? Pa radi. Pa šta je to? Električni potencijal srca. Radite merenje potencijala nerava kad dijagnostikujete, ne znam, neke nerve bolesti. Pa da, pa šta je to, električna aktivnost? Radite elektroencefalogram, EEG. Pa da, pa šta je to, električna aktivnost mozga? Mi smo baterija. Da bi bili dugovečni i zdravi, baterija mora da bude zdrava. Kao na mobilnom telefonu. Kad vam baterija oslabi, telefon ne radi kako valja. Aplikacije se gase, jel tako? Zahtevne aplikacije se gase zato što pokušava da se očuva ono što je bitno. U ovom slučaju organizam štiti mozak i srce, jer to su oni što mi kažemo vitalni organi. I svi ostali organi stradaju. I mi znamo, mislim, to je užasno meni, mi znamo da postoje bakterije koje se hrane direktno elektronima. Čak neke od njih žive kod nas u crevima. Imamo preko 20 vrsta bakterija koje ništa ne jedu nego jedu elektrone. I to je veoma lako, mislim, suštinski je dosta lako. I sad da završim, da ne davim previše. Elektroni nas pokreću i tako dalje, znači na elektrisanje, sve to mi znamo. Najzanimljiviji deo priče, mi ne primamo samo energiju, mi i odašiljamo energiju. Znači, te elektrone, to sve što mi stvaramo, mi izračimo nešto, najvišćim delom toplotnu energiju, ali između ostaloga mi zračimo i elektromagnetnu energiju. I ta elektromagnetna naša energija, to magnetno polje oko nas, koje najjače srce, tako, srce ima oko 2,5 metra, ono to jako magnetno polje, posle toga ono opada po intenzitetu, ono stupa u interakciju sa drugim magnetnim poljima drugih ljudi. To vam je simpatija, antipatija, ljubav i neljubav. Ne mogu kažem mržnja, pošto mržnja nije emocija, mržnja je samo kod nesrećnih ljudi koji nisu voljeni, onda oni mrze druge ljude što ih ne vole. Mislim, to je moja definicija mržnje. Prema tome, kad vam neko prija, kako kaže naš narod, kaže, postoji elektricitet između njih. Jel tako kaže naš narod? Jel, mi ne slušamo dovoljno naše poslovice. Kaže, postoji naboj između njih. Pazi, to kažu ljudi koji imaju 90 godina, koji ni ne znaju šta je struje. Jel kad nekoga pipnete ko vam se sviđa, ne znam se dešavalo da pucne varnica između vas. Ste imali takve iskustva? Ako niste, onda tražite dalje. Niste još ne išli na pravu bateriju. Jedno od tih zračenja koje mi zračimo, a to su opet otkrili ovi Meksikanci, taj Arturo Solis Herrera, to se zove Solis Herrerin efekat, oni su otkrili da naše oči emituju fotone kao i vrhovi naših prstiju. To se zovu biofotoni. Mi vrlo malo znamo ova klasična medicina o biofotonima, ali najviše ih ima u očima i najviše ih ima u prstima. Kad neko hoćete da pažljivo pratite šta gledate, mu kažu gledaj me pravo u oči. A tako već. I dodir. To je lekoviti dodir. To je isceljenje dodiru. Vi prenosite biofotone, a fotoni su informacija. Jer sadašnja teorija svemira, i da završim s tim, je informaciona teorija. Znači, ne postoji, nema više ni mase, ni energije, ničega, nego informacije, a informacije imaju energiju.
I koga interesuje, možda pogleda na mom podcastu, ima ono život i energija, onaj podcast, pa ćete vidjeti, tamo su čak izračunali tu energiju jedne informacije. Prema tome, to se zove informaciona medicina. To je najviši oblik medicine, gdje vi organizmu prenosite informaciju kako treba da funkcioniše. Kao što je kompjuter bez programa nekog malog za skeniranje i nešto potpuno neupotrebljiv, kad mu date informaciju, on odjednom sve može da vam završi. Nemate potrebe da primate matične ćelije, mi imamo matične ćelije, samo treba da im kažete šta treba da rade. To je osnova homeopatije, to je osnova informacione medicine, to je osnova talasne medicine. I kad je Garajajev radio, žao mi je što je drugi deo života proveo u Kanadi, pa malo znamo šta je tamo radio, pošto je radio u privatnoj laboratoriji, ali tako, pre nego što se vratio u Rusiju, vrlo malo znamo šta je tamo radio, jer to je naravno, znate, po njihovim zakonima, intelektualno vlasništvo laboratorija u kojoj je radio, ali dok je radio u Rusiji, njegovi radovi su pokazivali upravo to. On je pokazao da možete rečju da programirate našu DNK, rečju, talasima, reč je talasa, tako. Pa su pokazali da kad izlože DNK laserskim zracima određene frekvencije, stvara se takozvana fantomska DNK, znači potpuno identična informaciona kopija našoj DNK koja je nezavisna, nastavlja da živi nezavisno od nje kad uništite originalnu DNK. A to znači da ste večni, da vaša informacija koja čini vaš organizam je negde deponovana u stvari kao informacija. I to je Teslina ideja kad on kaže, kad je on njegov prijatelj umro, on kaže nije mi žao što je umro, zato što znam da on u stvari nije mrtav, jer smrt ne postoji i mi ćemo se naravno ponovo sresti u nekoj drugoj dimenziji, u nekom drugom putu. Prema tome, šta da kažem na kraju? Znači, Tesla nam je dao jedno shvatanje svemira, stoji nešto godina čovjeka i tako dalje, stoji nešto godina zapadna nauka se trudi da nekako suzbije to sve što je Tesla uradio i kad otvorite Wikipediju, kaže on je bio čuveni pronalazač. Pronalazač je proka pronalazač iz tripa. Proka pronađe onu patku, razumeš koja kvokoće. On je bio vizionar i bio je čovjek koji nam je dao jedan potpuno novi pogled na svet. Postoje teme koje ne smetno se pričaju na nacionalnim televizijama, to znate, ja i dan danas imam sam happy, jer praktično samo na pojedinim televizijama mogu da nastupam. Nacionalna televizija je već dugo zatvorena za mene, prva je zatvorena, na Pink ne bi nija išao, pa tamo da me mole. Pa, znaš kako, mislim, ajde, da ne elaboriram dalje. Ali, rad svetla i tame se uvijek završao pobjedom svetla, mislim, prosto, mislim, jednostavno. Mislim, dosta jednostavno, ja sam... Pre godinu i po dana je bio članak jednog fizičara koji sam čitao koliko sam ja mogao da pratim fiziku, koji je dokazao matematički da zlo ne može da pobedi, jer ako zlo pobedi, entropija dostiže 100%, to je potpuno rasulo, onda se zlo raspada i sve se raspada i to je ništa bilo, to je kraj. Prema tome zlo ne može da pobedi. To je čovjek matematički dokazao, to mi svi intuitivno osjećamo, tako. Zlo služi da nas iskušava da vidimo kakvi smo mi. Znači, kad dođu zla vremena, opet naš narod kaže ne pada sneg da pokrije breg, nego da svaka životinja pokaže svoj trag. Loša vremena služe da se vidi od kakvog smo materijala i ko je ko. I ljudi se pokažu, tako. Znači, to je test koji mi svaki dan polažemo. Ja stalno citiram Vladetu Jerotića kad je rekao biti pravoslavac, to je proces da postaneš dobar čovjek. Prema tome, to je dosta slično hinduizmu i starim religijama, prema tome, mora da radiš ovo što je rekao profesor Radišić na sebi i da se trudiš da budeš bolji čovjek i da radiš stvari koje su ispravne. E sad, dolazimo do jednog dela koji je meni interesantan. Ja sam tu knjigu davno čitao, zaboravio sam čak i ime tog Rusa, koji je tvrdio da postoje ljudi bez duše. To su ovi ljudi koji rade to što rade. Naš narod kaže za neko ko je grozan, kaže bezdušan. A tako kažu. Bezdušan čovjek. Nema dušu. I vi kad gledate stvarno određene postupke nekih likova, recimo još ranije ono kako su spaljivali ruske vojnike, prikucali ga na krst, tako, pa ga spali. To ne može da se objasni čak ni mržnjom. To su prosto ritualna ubistva koja slede određene rituale. Te ekipe koje vode jedan deo
istorije čovečanstvo, veoma mnogo polažu na simbole, datume, nas uvek bombardovali na Uskrs, tako na Vidovdan, mislim, uvek su nam na neke nama značajne datume se dešavale ružne stvari, jer je to mnogo važno u tom nekom svetu ideja koji je beznačajan, mislim, ovaj svet je beznačajan u odnosu na to. Prema tome, Bitka Gore se već završila, ona se sad ovde, u ovom drugom svetu, preliva, zato se ona moja knjiga zove Između dva sveta. Znaš, taj drugi svet, Tesla je govorio, kad nauka počne se bavi nemerljivim fenomenima, misleći na fenomene koje ne možemo da izmerimo aparatima, ona će napredovati mnogo više nego što je uspela za sve ove stotine godine. Ali mi imamo instrument za merenje, samo što mi ne uče nas kako da ga koristimo. Znači, svaki čovjek ima parapsihološke sposobnosti, više ili manje, naravno. Mislim, to je sad pitanje malo i obuke i bilo čega drugoga. Meni je interesantno, najveći intelektualci imaju najslabije, to je uvijek meni bilo interesantno, zašto najveći intelektualci u stvari najmanje veruju u to, to je zato što ih to lažno znanje koje su nabiflali iz knjiga u stvari sprečava da veruju. A bez verovanja u te svoje sposobnosti ne možeš da aktiviraš te svoje sposobnosti. I vi imate, do neke 88. godine, bilo je puno literature na temu parapsihologije, meni je to apsolutna obsesija, ceo život. Onda su pozatvarane te arhive, Rusi su sa 88. godinom zatvorili, Amerikanci nikad nešto nisu ne objavljivali. Evo, ja ću vam ispričati nešto što znamo iz istorije. Mi znamo da je Tesla bio deo jednog tima koji je činio Einstein i von Neumann. Von Neumann je bio genije, ali za razliku od Tesla nije bio, kako bih rekao, moralno, bio je moralno ambivalentan, recimo, ajde da tako kažem. Znači, nije baš imao te ideje da služi čovečanstvo, više morao služiti svojim ljudima. I oni su radili zajedno na Princetonu 33. 32. godine. Znamo da su slali predmete u budućnost, u prošlost. Znamo kako je prošao eksperiment sa onim razaračem USS Eldridge, da su izginuli. Prvo su slali životinje koje su izginuli, onda su američka vojska je bez obzira što ih je Tesla upozoravao poslala brod sa mornarima, većina mornara je izginula, neki su se spojili sa brodom njihovi molekuli i tako dalje. Tesla je izašao iz eksperimenta i zanimljivo par meseci posle toga je bio mrtav. Verovatno je to isto kao jedna u nizu koincidencija, mislim, koje se odigravaju neprekidno oko nas. Ali von Neumann, koji je bio genijalni matematičar, tvorac jednog od prvih superkompjutera i čovjek koji je dao tu teoriju igre, takozvanu matematičku, model koji možda predvidi ponašanje na berzi, ne znam, ponašanje ljudi i tako dalje. To su ovi algoritmi što na nama primenjuju. To su ovo masovno ubistva i tako dalje. To su algoritmi, sve odmah da vam kaže. Ja sam, kako reče Kissinger, ako sam paranoičan, ne znači da me ne jure. U Lidlu se prošle nedelje pojavila majica za decu dukserica na kojoj piše MK Ultra. Znate šta je MK Ultra? To je program kontrole mozga, ispiranja mozga. Možda sam ja paranoičan, gde se pojavi baš, mislim, dva dana posle ove posljednje osnovne škole. Baš zanimljivo, mislim. Ako je koincidencija, čudna je koincidencija, ali tako. U svakom slučaju, von Neumann je nastavio te eksperimente koji su se katastrofalno završili. Oni su u tom Montauku prizivali nešto, neka bića, recimo, iz podsvesti ili neku energiju ili ne znam nija šta već, teško je reći. To se završilo smrću više stotina istraživača, ta je baza zalivena sa tonama betona i napuštena. A onda se pojavio onaj brod što je nestao 43. godine. Mislim, 88. se pojavio taj brod, mislim, sa mornarima koji su bili matori iz bezumlja, nisu znali gde su se nalazili. Zato što prvo što ćete naučiti razgovarajući sa fizičarima, oni će vam objasniti da vreme ne postoji. To je zbunjujuće za nas, mislim, jer mi svi žurimo i gledamo na sat, ali tako da. I vreme, u stvari, u fizici ne postoji, nema vreme. Ne postoji kao dimenzija. Prema tome, Tesla je znao sve te tajne, zato je sve spalio, zato ništa nije ostavio. Sad, kako je rekao, prerano je još za čovečanstvo nije spremno za ovo. Zemlja koja bi imala sve te njegove tehnologije bi potpuno počinila sve zemlje. To bi bila Amerika, naravno. I on to nije želeo. I sad ide dalje legenda da je to poslu Ruskom ambasadu, da ne znamo, možemo samo da nagađamo, ne imamo mnogo podataka o tom i sve. I ovo što vam ja pričam je prikupljeno, ja sam to
Google satima i danima, tu nađeš neki besmisleni dokument, deklasifikovan, FBI je nešto od toga deklasifikovao, takozvano skinuo oznaku tajnosti, i negde nešto pronađeš i tako dalje. Ali sve ovo što mi pričamo, znači ovo što mi sad živimo, to u stvari se nama čini da mi živimo. Znate kako kaže onaj u Matrixu kad kaže, pa evo vi mene slušate, a šta u stvari vi čujete? Znači, zvuk putuje do vašeg uva, tu al tako treperi bubna opva, prenosi na srednje uvo, to ide na nervni, na onaj nerv, akustiku se tako dalje, dolazi do kore velikog mozga. Određena frekvencija zvuka može da stvori potpunu iluziju da sam ja tu. Hologram, već da vam ne pričam šta može da stvori iluziju. Prema tome, i ono što je Tesla postavio temelje, videli ste šta su upotrebili ovi kvorovci protiv Srba u Zvečanu, takozvano zvučno oružje. No tako. Zvučno oružje je jedna od stvari koje je Tesla otkrio, a usavršio ga je jedan Hrvat, Andrija Puharić, koji se bavio parapsihologijom, između ostaloga, i konstruisuo je onaj svoj čuveni sat, i tako dalje, da vas ne dajem. Oni su premrežili u to vreme Ameriku podzemnim kablovima bakarnim, koji su emetovali takozvane ekstra niske frekvencije, ELF, ekstra low frequency. Šta su ekstra niske frekvencije? To su frekvencije koje mi svesno ne primamo. To vam je infrazvuk, recimo. 8 Hz u minuti ne može da primi naš uvo, ali ga prima naš mozak direktno. A 8 Hz je relaksacija. Kad ste na moru, jer vam se sviđa ona, sediš pored mora u Bamine, što je 8 Hz, oni talasi. I vi to ne čujete, vi čujete one talase, ne čujete osnovnu frekvenciju, ali mozak je prihvat. Zujanje pčela je 6 do 8 Hz. To su alfa talasi, to je relaksacija. Ako pustite muziku na 120 Hz, vi poludite. Ne znate šta ćete sa sobom. Zašto? To su visoki beta, takozvani, agresivnost, nervoza i tako dalje. Neverovatno je lako manipulisati ljudski mozak. Toliko lako da je to prosto zastrašujuće. Ovi klinci što nose ove slušalice u ušima, oni ne znaju da im ispiraju mozak na taj način. A to je opisano 50 i neke godine, opisao ovaj Nema. Zove se binauralni sluh. U jednu slušalicu pustiš 200 Hz, u drugu slušalicu 230 Hz, mozak prima 30 Hz. I prema tome se orijentiš. I postane agresivan. I možda postane toliko agresivan, pa mu još malo dodate ove psihoaktivne neke substancije, pa malo subliminalne ono ispiranje mozga. I ko hoće da razume šta se dogodilo, sve vam je rečeno, gledajte Stanleya Kubricka. Njegovi filmovi, uključujući poslednji koji je platio glavom, širom zatvorenih očiju, tamo sve imate to. Paklena pomoranđa, MK Ultra, ali tako? Jel ima? Sve je čovjek snimio, uključujući snimanje na, ovo je sletanje na mesec. Mislim, i to je toga koštalo života, kad je neko da... To mu nije trebalo da prizna da je snimio ga, jer posle toga je naprasno umro, mislim, naglo je umro u snu. Jel tako? Prema tome, trudite se... Kako bih rekao, da izbegavate te veštačke situacije. Znači, trudite se da boravite u prirodi zato što frekvenca prirode, ta frekvenca, Šumanova frekvenca, mislim to sad moderno, Šumanova frekvenca, koju inače Tesla opisao pre Šumana, svega 60 godina, mislim, pre Šumanova. On je toliko toga otkrio da prosto nešto od toga mu uopšte nije bilo interesantno da objavio. Mislim, čovjek jednostavno svaki dan nešto novo otkrivo, ali tako da. To je 783, je li tako? Ona osnovna frekvencija, ima 5 Šumanove frekvencije, ne dajem. Ta frekvenca priroda poništava sve ove veštačke frekvence. Zašto seku drveće po Beogradu? 5G. Drveće upija 5G. Slabi efekat tih talasa na mozak, je li tako? Pre tome, bežte iz gradova, bežte u prirodu, trudite se, budete u kontaktu. Priroda zna, zemlja je živo biće, geja, je li tako? Koja sama sebe obnavlja, zaceljuje i sve zna rešenja za sve. Mi moramo da se vratimo prirodi. Mi smo narod, onaj osnovni, kako bi rekao, pra narod, pra jezik imamo, tako, zajedno sa sanskrit. Ajde, ne da mi više, dosta.